sada. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić održao je vanredni sastanak sa svim ključnim ljudima iz sektora bezbednosti zbog pretnji koje su upućene na protestu održanom na Dan državnosti, pa da se ukratko podsetimo, onda i pozdravimo goste u studiju. Predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću na protestu je zaprećeno ubistvom, pa je sazvan hitan sastanak svih službi bezbednosti. Razmotrena je i uloga pojedinih stranih obaveštajnih službi koji su podržale takozvane patriote koji navodno rade na destabilizaciji Srbije. Pripadnici MUP-a su u saradnji sa službom BIA uhapsili tri osobe koje su pozivale na nasilnu promenu ustavnog uređenja. On je naveo da država neće tolerisati nasilja poput onog na protestnom skupu desničarskih organizacija protiv francusko-nemačkog plana za Kosovo i Metohiju i da će nadležni organi reagovati. Predsednik Srbije izjavio da neće dozvoliti ekstremistima da ugrožavaju integritet i ustavni poredak Srbije. Dodao je da će svi koji su pretili odgovarati u skladu sa zakonom. O ovoj temi diskutuju gosti jutarnjeg programa. Tako je, diskutuju gosti jutarnjeg programa. Naši gosti su Đorđe Vukadinović, politički analitičar, i Vladan Glišić, advokat i lider Narodne mreže. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Da, podsjećamo se od preksinoć, od kad se sve ovo izdešavalo. Pa, gospodine Vukadinoviću, kako ste vi videli to veče i sve ono što se dešavalo ispred predsedništva? Pa ja sam gledao izbliza, to je suživo. Bio sam tamo i ja sam ispratio taj skup, kako rekao, od početka do kraja. Ali kraja kad se završili govori i ljudi počeli razilaze. I on sam otišao i vidim ono što vidim, je li tako? Dakle, hoću da kažem, tokom samog skupa, to moramo reći, nije bilo ništa spektakularno u smislu što bi pravdalo bilo neko nasilje sa jedne ili druge strane ili ove dramatične sednice i objave. Mm-hmm. Dakle, bilo je oštre retorike, kritičke vrlo prema na račun aktualne vlasti i predsednika Vučića, ali to, znači, uz tu jednu formulaciju o kojoj možemo pričati ovako ili onako, a tu je kolega Glišić advokat i bolji pravnik, u stvari, on se bolje razume, meni pravnici kažu da tu nema elementa krivičnog dela, ali svejedno, kažem, to neka raspravlja struka. Ali sve, ovo, mislim, to je prejaka retorika, bila i sa strane, jel tako, učesnika protesta, ali i reakcija vlasti, uključujući ova hapšenja, i posebno ovo hapšenje, dakle, ja govorim o kolegi Petru Slatanoviću, koji je, ako nema neke pozivne koju ne znamo, ili isto tako i ovaj govor ovog Damjana Neživića. Mislim da je bila prejaka reakcija? Da, ja mislim da je prejaka reakcija. Petru Slatanoviću, i ja podržavam inicijativu ovoga UNS-a, Udruženja novinara Srbije, koje, ne znam da li je on njihov član ili nije, ali svejedno mislim da su oni reagovali na njegovo puštanje, ne zato što se slažu, pošto ne ceo UNS ili čak i mi u studiju, ne moramo se slagati sa stavovima političkim ili sa rečima koje su izneti na tom skupu i koje sam Zlatanović izneo. Mislim da je to bila greška njegovo privođenje. Ja se nadam će da ona biti ispravljena, ta greška ovih dana. Ako ima nekih drugih stvari, nekih drugih elemenata, stvarno državnog udara, puča i tako da je, o čemu sada spekulišu neki dobro obavešteni izvori po medijima i tabloidima i nekim televizijama ovih dana, to je drugi par rukava. Ja govorim ono što je se čulo i videlo. Na tom skupu nije bilo osnova za hapšenje, uključujući i te inkriminisane, navodno inkriminisane reči, jer, evo, samo vas podsjetiti, vas i publiku, to je sada ovih dana izašlo pre godinu ili dve dana, naš uvaženi književnik, akademik, Dušan Kovačević je rekao otprilike to ovako bi onaj ko bi potpisao, one bi se mastilo, ubili bi ga prego što se mastilo osuši na potpisu, u smislu predaje Kosova. Dakle, to nije on rekao zato što to poziva, nego je prosto malo poetski, književno pretjerivao u formulaciji. A sve ove parole i ovo uzvikivanje niste doživjeli na taj način, ne, kao poziv na ubistvo, ko ne, potpiše pa njega ubiše? Ne, to je bila ta jedna formulacija, ali to je u rangu ovoga što sam pomenuo. Ili spremni smo za nešto više od nereda? Mi smo da se žrtvujemo, da se zapalimo, otkud znaš šta je mogao da misliš, možda i hteo se spali, kao Jan Palah u slučaju potpisa. Drugo, ja ne vidim tu, što bi rekli, telo, mislim, spora pravog, ako uzmemo za ozbiljno ono što kažu ovi demonstranti i što govori vlast. I gospodin Vučić je rekao više puta i ponovio i kao da ne padamo na pamet da potpiše nezavisnost Kosova, zaboravite priznanje uzemno i tako dalje. Neće gledati taj film i slično. Dakle,
On kaže da neće potpisati, vlast, vlada kaže neće priznati i nikada priznati nezavisnost Kosova, a ovi kažu ne sme niko da prizna nezavisnost Kosova. Dakle, malo je to čudna ta, kao da neko tu možda nije do kraja iskren. Tolika nervoza sa jedne i druge strane i tako ipak gnevna reakcija države, a ako nema niko nameru da zaista potpiše nezavisnost, ili ako ne, direktno ili indirektno, ako niko neće da prizna kao što 80-20% građana zemlje smatra da ne treba da se prizna nezavisnost Kosova. I vlast kaže da ne treba da se prizna. Demonstranti kažu da ne treba da se prizna. Onda se postavlja pitanje, čekaj, oko čega se vi toliko sporite? Ali to je jedna stvar, a drugo je što mislim da je, ponavljam i evo neću više o tome, da je samo hapšenje kao kolega koji znam gospodina Zlatanovića, može se sviđati i ne sviđati njegova retorika i njegov govor i njegovi stavovi politički, ali od toga do toga da vi hapsite zbog ako je to samo to, a izglede samo to, pominju se te neke dve reči, to je, kako bih rekao, preterano, opasno, štetno, štetno čak i za samu vlast. Jer znate ona priča o Vuku, ja sam to pominjao u ovom studiju. Da. Samo vičite, to je Vuk, to je Vuk. I na kraju kad Vuk dođe, ljudi više ne veruju. Tako pomalo i naša priča o državnim udarima. Da, hajde pitamo gospodina Glišića. Hajde, što kaže gospodin Vukadinović i kao pravnik, pre svega, jeste li vi videli ovde neke elemente krivičnog dela? Tako je. Znate kako, kao advokat morao bi da uđem u konkretni slučaj da vidim baš ono što sam video u medijima što se tiče tog dela ljudi koji su imali neki karabin tamo. To jesu elementi krivičnog dela, međutim, znate kako, on je uhapšen daleko od skupa. To što je on rekao da želi da ide na skup, prvo što bi u jednoj normalnoj istrazi se utvrđivalo njegovo mentalno stanje. Možda čovjek je potpuno u nekom mentalnom stanju koje ne govori o tome da je deo neke zavere. Ali o tom potom, čovjek je nađen sa oružjem i to ima elementa krivičnog dela. Što se tiče Dejana Zlatanovića, ono što sam ja čuo i što sam video u snimcima, ali nisam bio tamo na tom skupu, jeste da su ga priveli njegovog kamermana i njega zbog toga što je hteo neovlašćeno da snima lice pod zaštitom. To je predsednik Srbije. To je prekršaj, to nije krivično delo. A ovo što je izjavio na samom skupu, kako sam razumeo, ko potpiše njega, ubiše, ja verujem predsedniku Srbije da on nikad neće potpisati. Znači, ako to verujemo predsedniku Srbije da neće potpisati, ako verujemo ministru spoljnih poslova da neće potpisati, premijeru i celoj vladi, onda je to pretnja upućena na licu. Samim tim nemate elemente krivičnog dela. Znači, u suštini, kad bi strogo advokatski gledali, svaki najobični advokatski pripravnik bi odbranio gospodina Zlatanovića na sudu. Dakle, ovde se radi o jednom političkom marketingu. E sad, o čemu, ono što sam hteo da kažem, ja nisam bio na skupu. Ja i kod vas ovde u studiju i svuda u medijima kažem da podržavam otvoreno Rusku federaciju i Rusiju u oružanoj borbi protiv sila NATO-osovine, da se zalažem za to da se Kosovo i Metohija nikad ne preda Zapadu, da sam protiv našeg puta u evroatlantske integracije, čak ga smatram perverznim, da sam protiv Briselskog sporazuma. Znači, u mnogim idejama se slažem sa organizatorima skupa, ali nisam bio na skupu jer mi se ne sviđa ikonografija i retorika. Mislim da je preterana, mislim da tako olako prozivanje izdajnika i ostalo da to nije dobro, da nama ne treba ta vrsta radikalizacije. Ali, to je jedan par opanaka. Drugi par opanaka je to što ako je to sve deo jedne akcije koju država zajedno sa nekim grupama radi, u smislu kao i onog cirkusa u Skupštini, da se marketinški pokaže da je veliko nezadovoljstvo naroda i da može se desi velika destabilizacija Srbije u slučaju da nas pritiskaju da nešto potpišemo, onda to ima smisla. I ja to podržavam, naravno, to ne treba niko da kaže zvanično, ali je stvar u tome da onda gospodina Zlatanovića moraju da puste. Besmisleno da čovjek strada zato što se dogovorio neko da izvodi nešto pred stranim ambasadom. Ali mi to ne znamo. Ne znamo. Ja ne verujem. Moram pitati da ja ne verujem, mada sam čuo na mrežama te teorije. Naravno, naravno. Međutim, šta je tu još bitno u celoj toj priči? Znači, jedna dimenzija je to. Druga dimenzija je vrlo bitna da ovo što je gospodin Vukadinović rekao, nije dobro, ja iskreno verujem, pošto hoću da verujem predsjedniku da nije spreman ništa da potpiše, nije dobro, jer sam slušao njegovu izjavu, da na neki način tu mislim da je kriva ekipa koja je oko njega, njegovi savjetnici, vrh SNS-a i sve ostalo koji ga guraju u jednu retoriku koja u suštini ide u sukob sa onim delom javnosti koji bez obzira koliko je radikalan prema njemu i greši u nekim stvarima, u suštini ga podržava na putu odbrane nekih patriotskih vrednosti. Znači, ne možemo mi sad verovati da jedna grupa od nekih 1000 ljudi, pri čemu na tom skupu nije razbijen ni jedan prozor na predsjedništvu. Nijedan policajac nije napadnut. Znači, vi nemate ništa od te priče o revoluciji. Oni su ljudi došli, imali pojačanu retoriku, nisu napravili ni jedan fizički nasrtaj ni na policiju, ni na predsjedništvo, ni na predsjednika. I onda odjednom mi tu govorimo o nekoj revoluciji. Pri čemu? Ono što svi mi znamo koji smo se bavili političkom teorijom, a i pravom, državni udar ne može da izvede novinar.
Gospodin Dejan Zlatanović je novinar koji po svojoj poziciji ne može da izvede državni udar. Državne udare izvode ljudi iz visokih vojnih struktura, bezbednostnih struktura i ostalo. Tako da ovde se pravi jedan galimatijas koji nije dobar. A ne mogu da izvedu ekstremisti? Ne mogu ako nisu državnom. Državni udar, definicija državnog udara podrazumava da je to državni udar od dela države koji su odlučili da krše ustavni poredak. Znači, ne može niko sa ulici. Morate imati tu podršku. Čak i da su svi došli naoružani na taj skup, njih 1000 da je došlo naoružano, to ne bi bio državni udar, to bi bio revolucionarno rušenje poretka. Znači, kad to pogledate, ima tu puno grešaka razno raznih koje bi mogli na svakom sudu da se obore, ali ono što je vrlo bitno jeste da u ovom trenutku Sindikat novinara Srbije, zajedno sa Udruženjem novinara Srbije, traži oslobađanje gospodina Zlatanovića. Mi koji ga znamo i znamo da čovjek koga poznaje, zna da to nije ekstremista, nekad može da mu se omakne nešto koji svakom od nas, ali on u suštini nije ekstremista, vodi jedan opozicioni medij već 15 godina i potpuno je kontraproduktivno i za predsjednika Srbije i za vlast da ga drže u zatvoru. I tu negde i Narodna mreža se pridružuje tom zahtevu i čudi me da recimo opozicione političke stranke iz parlamenta nisu reagovali. Mislim da je samo gospodin Obradović reagovao i tražio njegovo oslobađanje, dok recimo pro-briselska opozicija ćuti na način koji ih potpuno defamira po pitanju zaštite novinarskih sloboda. Znači, ako su novinarska udruženja, Sindikat novinara reagovao, da oni koji se zalažu za demokratiju briselskog formata ćute i prave se ludi zato što to nije čovjek koji pripada njihovom idejnom konceptu, to je potpuno blamaža za njih. Kao što je blamaža i za ove druge suverenističke stranke koje nisu reagovale, sem gospodina Obradovića, jer to onda govori da oni zbog stranačke uskogrudosti ne vide da u ovom trenutku treba zaštititi čoveka koji je pre svega novinar. I znate kako, ovo što je rekao gospodin Vukadinović, ako niste u stanju da uhapsite Duška Kovačevića zbog takve stvari, ne treba pa njim. Ne, naravno. Ako niste u stanju da uhapsite profesora Lompara koji je pozvao na taj skup, a zna se zašto niste, ako uhapsite Dušana Kovačevića ili profesora Lompara, imat ćete 100.000 ljudi na ulicama. E, onda nemojte ni da se iživljate na Petru Zoltanoviću, Dejanu Zoltanoviću. Znači, dobra, u suštini, ali da, ako mene slušaju i ako gospodin predsjednik želi da održi imidž čoveka koji ima podršku u narodu, onda treba što pre pustiti gospodina Zlatanovića, a za ove druge vidjeti da li ima elemenata krivičnog dela i ko krivičnog dela. Da, ali sada mi govorimo iz ove pozicije, ali ovo što ste vi malo čas rekli, možda tu postoje elementi, možda službe imaju podatke i informacije da postoje određene, moraju da iznesu u javnost. Pogotovo jer se ne radi o licu koje je običan kriminalac, čovjek koji je ukrao pušku. Dakle, javnost mora da bude upoznata. Mora kad se radi o novinaru i čovjeku koji je poznat opozicioni aktivista kao što je gospodin Zlatanović. Dobro, a šta sa druge strane onda kažete za ove ultradesničarske organizacije? Šta kažete za narodne patrole koje se dovode u vezu sa Vagnerovcima? Prvo, meni taj Vagner je kao Babaroga. Priča o Vagneru malo kao priča o Babarogu. Deluje nam svima, ali se vrlo često pominje on negde. Pa pominje se to što ja bih rekao da jedne agenture, tako kažem, jedne agenture ili, ajde da kažemo, lobisti, pušaju da plaše javnost pričom o nekoj drugoj moćnoj mreži, agenturi, kako hoćete. Tako da, Srbija ima neki kurs generalni koji ja podržavam, makoliko bio kritičan, mislim, govorim o neutralnosti i u ovom konkretnom sukobu i kad je reč generalno o ovoj vojnoj, a ja se zalažem i za političku neutralnost. I mislim da je taj pokušaj, makoliko težak, da se taj brod nekako odvrši na tom kursu, zavređuje pohvalu. Ali taj kurs je pod udarom ne Vagnera, nemam pojma, ja ne znam šta je Vagner, znam neke motoraše, puta udarom Brisela i Vašingtona. Da se promeni, to je činjenica, ovo nije sad neka navijačka teza. Ja razlikujem, ja sam rekao, ja podržam neutralni kurs Srbije, iako mogu imati simpatije i lično i razumevanje, ili bolje reći razumevanje za akcije jedne ili druge strane. Ja imam razumevanje za istu ovu stranu koju govori gospodin Glišić, ali razumem zašto država Srbije u ovom trenutku mora voditi jednu balansiranu i neutralnu politiku. Ali joj se to ne dozvoljava. Ja bih podsjetio, jedna analogija istorijska koja je pomalo jeziva i naravno ne postoje direktne i doslovne analogije, ali to vam je kao 40. 41. godine, kada je takođe ondašnja Jugoslavija bila i vlast tadašnja, pod teškim pritiskom bila da se prikloni jednoj sili u kojoj u tom trenutku delovala kao apsolutno najmoćnija sila u Evropi i svetu. To je bila nacistička Nemačka. Ne kažem ja ni da je EU isto što i nacistička. Evo pa, ja kažem. Ja sam tu radikal. Nemačka, ali ja čak... Tu vrlo radikal. Dobro, ali sve jedno, uopšte nije bitno, to je za neki simpozijum i rasprava. Drugi, ali ja ne kažem da je to isto. Ali je pritisak na nas vrlo sličan.
u to što nas neće ubijati sto za jednoga ili bombardovati, samo treba da olakša da odgovor bude jasno, isti i čvršći. Dakle, hoću da kažem potpuno jasno, ko hoće da izbaci iz ovog balansa problematičnog, krhkog, labavog, da, labilnog, koji se povija očigledno pod pritiskom, govorimo o vlasti, znači jasno je ko to radi. U tom smislu je to malo vikanje, zaista kao priča držite lopova, priča o nekim grupama koje hoće sa istoka. Ja kažem, masno ne sviđa nekim mojim prijateljima koji su proruski, ja kažem, pa Rusija da želi, to ne ume da pravi te... Zna se ko pravi. Zna se ko pravi te Majdane i te obojene revolucije. Da je Rusija to htela ili umela, napravi Ukrajinu. A ko pravi te obojene revolucije? Pa Zapad, pa znamo ko pravi. Amerika, nemojte da se lažemo. I to je činjenica. Ne kažem da pravi ovde, ali je činjenica... Dobre, to je već kao što ste rekli sad za neku drugu priču. Ali je činjenica da je ovde, da je ovaj događaj nemili, nemili, slažem se nemili, i nije trebao nikome, ali da je on iskorišten za novi pritisak, rekao ih na Srbiju, pa možda i na vas, da opet da se izbaci iz te ravnoteže, iz tog balansa kakve takve neutralnosti. Pričamo o tome kako ovi sada Rusi hoće da nas... Kažete da tu ima i stranog faktora? Ja ne mislim da ima. Ako, ne, u protestu mislim da nema. Ako ima, ako ga ima, onda je presa ove druge strane. Pa taj strani faktor s druge strane... Kratko, može? Da, kratko. Državni udar u Srbiji može da izvede onaj ko sedi na trećem spratu Ministarstva odbrane, to je NATO, kancelarija sila NATO sudbina. To je kao da 40. imate krajsku mandaturu u našem generalštabu. A Rusija dakle, ne može? Pa ne može, nema svoje ljude u državnom aparatu. U našem državnom aparatu su ljudi NATO pakta. Znači, Sam da ne može niko da izvrši taj puč, ali... Pa oni pre, jer su deo državnog aparata čim sede u našim institucijama, za razliku od Rusije koja to nema. Hvala vam mnogo na gostovanju.